Halo. Pozdrav, Vlado. Da li bi mogao sutra da mi isporučiš 2 bureta sintetičkog ulja? Ja sam sad na godišnjem odmoru, ali imaš opciju da se uloguješ na Makilu, tamo ubaciš u korpu sve što ti treba i sutra ćemo ti sve poslati brzom poštom. A Vlado, šta je to Makila? A ti ne znaš? Makila je sveobuhvatni poslovni softver. Sadrži business-to-business modul koji funkcioniše na taj način da kupac samostalno kreira porudžbinu od trenutno dostupnih artikala kod dobavljača. Uz Makilu kupac ima uvid u dostupnost artikla i siguran je da će svi artikli biti dostavljeni. Dobavljač ostvaruje uštedu na vremenu komunikacije i kreiranja porudžbine i privlači veći broj kupaca. Makila ubrzava biznis.